Ja sam tražio i podršku i pomoć, ali i informacije kada je u pitanju pokušaj ubistva predsednika Vučića u Srebrenici pre 6 godina, da vidimo dokle se stiglo i da vidimo šta svi zajedno možemo da uradimo da se istina nađe. Ništa drugo. Mene, a verujem i mog kolegu, zanima samo istina i ništa drugo. Ko je pokušao da ubije Aleksandra Vučića i kad će taj neko odgovarati. To je ono što će pomoći i jednoj i drugoj zemlji, to je ono što nas sve zajedno čini sigurnijim jedni prema drugima i da imamo više poverenja jedni u drugima.